Ove silene ima na zelepici, ima žionkice, ima plavu kosu i oči plave, našminkane svuda. Ovo je Alisa, ima marmu, ona je šarana, ima crnu okicu i crnu njuškicu. Ovo je Lunja, oni masu su venčali, ima ogrlicu i na ogrlicu ima ovako dijamantić i kratki lepici sivija. Ovo je Vučko, je ima ovdje crnu oči, unutra bela, ima repić, ima marmu. Ovo je ogromni veliki tigar, on je šaren, ima veliki lep, ima oči, ima ovo. To tako i na uši je šaren.